Za mališane iz Bele Palanke u oči praznika pokloni od lokalne samouprave. Decu u vrtićima u Beloj Palanci, Dolcu i Crvenoj Reci obišao je predsednik opštine i uručio im novogodišnje paketiće, praznični motivi i na crtežima mališana. Smeško Belice, dva i jelku. Svoje radove poklonili su predsedniku opštine, paketići i za najmlađe osnovce. Ovo je tradicionalna akcija lokalne samouprave. Miljković najavljuje nastavak ulaganja u vrtiće i škole u Beloj Palanci. Sredstvima iz oportuniteta preko Ministarstva pravde nastavlja se opremanje vrtića u Crvenoj Reci. Kada dobimo tu kompletnu opremu, stvaraju se uslovi za celodnevni boravak i od sada negde možda, koliko su im rekli, 20-ak dece, taj broj može se povećati na skoro 30 i to je nešto što je bio cilj kada smo rešili da gradimo objekat predškolske ustanove u Crvenoj Reci. Ovde ćemo u osnovnoj školi Ljupče Španac da radimo projekat za dodatno uređenje one više namenske sale, da povežemo grejanje, da kupimo dodatnu opremu, da uradimo mokre čvorove i kuhinju kako bi tu više namensku salu prilagodili za potrebe ne samo osnovne škole, već i drugih institucija. Mališani se raduju praznicima i već su pripremili želje za Deda Mraza. Ja sam poželjela od njega kao u kodnetu sladoled neku malu igračku. Da dobijem sobicu ili vesma sinu za moje utke. Barbie, jednorog, još jednu slagalicu i haljinu. Volim da najviše bude Nova godina jer zbog poklona. Pokloni u Beloj Palanci za decu korisnike usluga socijalne zaštite udruženja Tedeum i mališane iz porodica lošijeg materijalnog stanja. Paketići su donacija udruženja Asocijacije kuvara Srbije. Iz nekih prethodnih akcija koje su realizovane videli smo da su se deca uglavnom najviše obradovala slatkišima, pa smo se potrudili da to budu različiti slatki paketi. Uzimajući u obzir da veliki broj naših sponzora podržava ovu akciju, članova, studenata gastronomije sa Prirodno-matematičkog fakulteta, njima je dato da oni odaberu šta je to što bih želeli da stavaju taj slatki paket. Ovo je veliki znak pažnje za nas i velika i značajna pomoć i podrška od strane udruženja Asocijacije kuvara Srbije. U ovom periodu deca se najviše obraduju novogodišnjim paketićima i drago mi je što ćemo na ovaj način ulepšati praznike kako deci, tako i njihovim porodicama. Podela paketića deci širom Srbije je tradicionalna akcija Kulinarske asocijacije.